čovječe, gledao kod mir, ima pola čovjek, pola konj živi u Grčkoj. Šta, Tauros? Što radiš ti, budalo blesano? Šta je s tobom, jesi ti normal, jesi ti idiotas? Jesi idiotas kad te pitam? Jesi ti skroz pobenavio? Spavao sam. Spavao. A idi kuć pa spavaj, ne na radnom mjestu. Što, u čuvom slučaju, što se tiče radnog učinka, je sve jedno. Teo sam da spavam kući, Dragan. Sinoć sam se vratio oko 9, dolazim kolima, najnormalnije, parkiram se i vidim onog vašeg idiota kog ste doveli da stoji ispred zgrade, tako sakrio se u neki polumrak i drži ovako ruku u sakovu, razumete? I on sam se uplašio, šta da radi, mora sam doći ovde, valjda portir ima oružje, ako navrne ovde. Jel vidiš, Đoko? Jel vidiš? Jel vidiš ti? Jel vidiš kako se zet pazi? Ti mi treba tastu reći. Vama je ovo zezanje, vama je to zajebancija, a vidite šta se dešava. Čekaj, Đorđe, molim vas, ajde molim vas, čekaj, Đorđe, da ovo rešimo. Molim vas, preklinjem vas u stvari, nazovite tamo, vi znate 1000 godina, dobri ste kako vidim, sve. Molim vas, nazovite i recite im nešto, pomozite. Urazumite ih samo. Pa daj, nemojte, molim vas, evo ja sam spreman. Evo, ja sam spreman, čekaj, Đorđe, čak da kažem i da platim. Moj Srbijanac, sad si se setio, jel? Sad je kasno. Misliš da nisam već zvao? Misliš da nisam imao svoj jušar? Babu sam čak nagovorio da zove, da pita, da moli, da preklinje. Moja baba morala da zove njihovu babu Kaliopi, koja je inače glava Rusos klana. Ne! Kaže ne! Porodična čast je na pladnju, neće ni da čuju! Ali nije ni to najgore. A šta ima gore? Nemojte, šta možeš gore od ovog? Šta ima gore? Koliko sam čuo, Boškić, Nikostratos je kupio kartu i kreće za Srbiju. Šta? Tako da ti savjetujem, sine moj, da što pre kreneš sa Jorgosom. Jorgos je čovjek sa kojim može da se priča. Žao mi te je u neku ruku, mlaci. Obrasla sparalija, neas marmaras, kalispera. To je stara grčka poslovica koja na našem jeziku, kako bi ti dočara... Još si mlad da sa donje strane zemlje, ako si... A da mirišeš ljubičice sa unutrašnje strane. Mislim... Kao da te pokopaju. Eto, to je moja sudbina. Eto, to je moja sudbina. Moj brat obiđe celu Evropu, opali pola Evrope, sve što žensko vidi, ne. O našem trošku. Njemu se šalju grudnjaci, njemu devojke pošalju grudnjak u poštom. To njemu urade. A meni? Zbog jednog poljupca, devojka pošalje ludu braću na vrat. Eto. Dobro. Daj si bar da kažem. Evo Magdi. I šta ja sad da kažem Magdi? Ajde, skrhat će se jednom. Ajde reći ti šta ja sad njoj da kažem. Pa budi brate muško, nisi više momak. Ženjen si čovjek sada. Tako je. Ima lijepo da joj kaže sve u bebu kako jest. Muški ko što si ovu... Mislim, ako si je stisao, kako si je stisao, šta ja znam. Najbaš... Halo Magda. Ne mogu večeras. Ne. Znam da smo se dogovorili, stani, samo da ti... Znam, stani, molim te. Odlazim na dalek put. Ne u Arilje, dalje. I neće me biti Magda. Jako, jako dugo me neće biti. Čekaj. Znaš da gajim osjećanje i kakva gajim osjećanje prema tebi. Ali postoje stvari koje muškarac jednostavno mora da uradi. Da. Pisat ću ti, važi? Ajde, ajde. Ajde, ti prva spusti. Tako, da se ne ljubimo, što kažu. Vidimo se, Boškić, na leto. Ja ću doći s babom, najverovatnije. Mamički tvojoj ću svojim usnama lično preneti tvoje posljednje pozdrave i reći ću joj da si dole na moru, brate mili, da uživaš. Da se ne brine žena. Čekaj, Đorđe, svakako hvala vam. Mislim, potrudili ste se, bar mislim, da kažem. Bilo nam je lepo, čekaj, ne može da se kaže. Bilo je nesporazume. Dok ne izgubi, ne zna šta ima. Pa ne, jeste. Alo, Milane sine, uzmi svjedočanstvo i let skočaće u kancelariju odmah. Pa taksi, ma nema veze, ne pitam šta košta, taksi, uzimaj, let. Ben,
Ma Karacu mora da upiše tuku ga neka djeca iz pretkuće, razumiješ ti mene? Pa mora tražem mu neko svjedočanstvo. Nisam Bošku. Još ni otišao. Ma nije, ja ti kažem, razumiješ? Pa nemoj se plašiti toga, nećeš biti sam. Pa dolazit će ti ovi moji torbice, pa nas bar ima da ne budeš sam preko cijele sezone. I doći Šmiljka, doći sinovi, Slajka, da kažem, Milca mala voli more, jel tako? Jel to Đoko, koji je to red da kažem odmora? Treći, četvrti red kuća. Tamo dok Žika naduva dušek, već su ti noge u sladnoj vodi. Želim vam sve najbolje. Prijatno! Halo, glavni arhivator. Prijatno. Ja sam Marko Alani. Vrasnas? Nas Marmaras. Kalispera. Jel došao? Pa šta je, čekaj, Đorđe? Koliko ti imaš sreće! To ne može da se iskaže rečima! Ti si ko kralj Midas što je jeo zlato i dete mu bilo od zlati statua. Ja imam se. Dajte, nemojte, ako je ovo sreće, molim vas. Slobodan si! Sad zovu! Ja? Sestra neće ni da čuje za tebe! Boškić, šta ti je? Ja sam stvarno slobodan, čekaj, Đorđe! Kaže da si opustakas! Dola. Šta sam? Opustakas! Šta je to? A, da ne psujem sad pred Draganom, nađi na Intermeku. E, moj sine! To, hvala ti, Bože! Bravo! Za malo ovo je prozujelo! Pa će, šta se desilo, čekaj, Đorđe, kako je bilo? A? Našli su izgleda pravog tatu deteta. Jo, jadan. Šved neki. Dobro je poznato da ovi sa severa baš vole do krupnjače. Ovo je velika bole. I ovaj, jedva je obujmio nogama. Kad su odjednom oni vidjeli di je on, i on isto pobego. Otišao, kaže, na Surinam, s Kinezima, sakrio se u Pirinđana polja. Stavio kapu iz Kineza. Kad odjednom iz Pirinđa iziđe Nikostratos s debelom puškom, kaže nazad. Kad je ovaj vidio pušku, odmah se zaljubio i oženio. Opa! Ti si ovako bio rezervna opcija. Ja sam to znao od početka, ali nisam teo sad da pričam, da ne bude. Posle Đorđe priča, ovo Đorđe priča. Ajde da častiš. Ma ne, neću da častim, odim vas, šta hoćete da... Čekajte, samo Magdi, stani, samo moram Magdi da javim. Jo, jadnica se raspala. Halo, Magda. Važi za večeras, važi, dolazi po tebe, idemo. Ostajem ovde. Ma, znam da sam rekao da idem. Ostajem sada, ništa se ne menja, ništa ne brini. Dogovorila si se već? A s kim, šta sad? Sa Dekijem. Ma daj, nemoj, ma šta pričaš s mojim Dekijem? Uđa ga sad. Šta nije si rekao da častiš? Jebote, sunce, taksi. Alo, Milane, sine, gdje si? Ma napusti vozilo, čovječe! Napusti vozilo!